dalje sam ušao 10. Sandra, možeš molim te pomoć, rekao mi je, tu kad uđem lijevo, vidim njegov ormar, ali ne znam za koji je njegov ormar. Aha, ja ne znam uopšte ni koji je njegov ormar, tako da meni moraš... Ovo tu je njegov ormar. A ja koji bi šupirala ti? Ma, da. Hvala ti. Mi taj jedini crveni koji sam našla, tako da... Okej, hvala. Gladna bi dok sam ja čin. Jel ti to jasno? Ja nemam mi sad jedan listić našao na dak, nisam novorođenče. Evo. I piši ti ovi, gdje doći ću ja? Idi ti doći ću ja. Denis, daj mi jedan petit kep dok ja miš ne stigne na redno. Hoćeš da ti ja dam da jedeš? Ne znam da li je Jadroš stigao na red uopšte. Ako, ko nije planirano baćari jednu? Sad gledajte. Ko nije zemljena baćari? Mi. Ko nije? Evo nas dajem. Dobro, čekaj. Leane, gdje će mi to daj? Ovdje gledam svi. Ne, ja ne mogu više ovako da funkcionišem. To je to. Ne mogu. Ne mogu. Šta to znači? Šta ti to znači? Molim te. Iznervirao si se što si mene polio. To si se iznervirao. Treba te bude sramota. Mene na stranu moja sramota, na stranu moja sramota. Ali ovu, sramota. Sramota za ove postupke. Užas. Trebamo da je luda da izađem. Neću. Ne. Pa ti nisi normalan. Nema to kod mene. To polivanje, to je to kod mene ne prolazi. Sve se može riječima riješiti. Ja sam riječima pokušala da riješim. I na klupi, i ovdje, i tamo, i vamo, ne vredi. Ne vredi. Neću svoje živice da gubim. Da. Da, ne znaš, ne. Nek svako živi svoj život.
da. Šta kako? Osjeti. Što, trebaš da se ubiješ? Trebaš da se ubiješ? Ne razumijem. Ne razumijem. Evo nek budem najgora, jebem u mamu pičku. Ti. Ti, u našoj priči ti. Mimo priča ova ja, u ovoj priči ti. Ti. Kako? Svakako. Svakako sa svojim ponašanjem, sa svojim plakanjem, urlikanjem, hodanjem. Sve mi ide na živce. To, ranjavanje, ruku. Jesi ti psihički bolesnik? Šta si ti? Pa šta si onda? Meni treba psihički bolesnik u životu? Ne. Meni treba normalna, racionalna osoba. Da. A šta sam ja uradila da bi bila? Sam otišla, izrezala se negdje? Ne. Čupala kosu od glave? Ne. Da. I? I? I šta je zaključak? Do kojeg? Da mi postavljaš nogu da padnem? Da mi govoriš reči koje ne trebaš da mi govoriš, koje nemaju smisla. I da ti ja svaki iz dana u dan potvrđujem. Ili ne potvrđujem. Neću. Neću! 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 Neću u životu da imam posla s takvom osobom. Dobro, nemoj. Eto. Ništa, ništa, samo me okupo. Ništa. Veliko da mi proda čašu, čašu jogurta. Ne. Neću. Ma nemoj da me moliš, ja se osipam na molje. Ja se osipam na žrtve. Osip dobijem. Osipam se na žrtve. Na žrtve se. Ne može, ne može. Ne može. Mokar mi duk skroz. Jebim. Ja kao, kako moj otac gleda kao na moje ponašanje. Kako moj otac gleda kad me neko polije? Da, Luci. Da. Ja sam luda, Luci i ti. Što ti ne bi bio lud? Pa ti si luđi nego ja. Evo me, karakondžula. Ja napadam ucveljenog pod jorganom sa čebetom na glavi. Sa izranjavanim rukama. Vidi. Da ti kažem. Ja svaki put kad dođem s tobom da uđem u neku priču, svaki put moram. Zato što s tobom nema normalne priče. Nema normalne priče. Nema normalne. Nego moram da pričam. Jesi mi slučajno kupio cigare? Nije bilo. Nije bilo. Nije bilo cigare. Super. Divno. Kad si ispušila? Kad nije bilo? Ispušila, eto, super mi u životu, pa znam se skoro ispušila cijelu kutiju. Toliko mi je dobro. Mogu te zamoliti. Sve ću ti objasniti večeras.